O bezbednosti kupača na otvorenim bazenima i ove kupališne sezone brine po 7 spasilaca u 2 smene, što je prema rečima nadležnih u sportskom centru park u skladu sa zakonom o bezbednosti. Na jezeru u Šumaricama, pored spasilaca na obali, o bezbednosti kupača brinu i spasioci iz čamca kao jedan ronilac. Nama je bezbednost najvažnija, tako da uvek ispoštujemo te zakonske propise i na jezeru čak imamo takođe 7 spasilaca, ali smo onako uveli, što nam nije obaveza, ali uveli smo iz čisto bezbednostnih razloga, uveli smo dežurnog ronioca i naravno ambulanta nam radi, imamo i 2 spasioca u čamcu, tako da i van one zone koja je zona naše odgovornosti, tačnije zona koju nadgledaju spasioci, i van te zone kada imamo incidente, mi ih za sada uspešno rešavamo. Iako ove kupališne sezone nije bilo većih problema sa posetiocima iz sportskog centra park, apeluje na sve da se pridržavaju pravila ponašanja na kupalištima kako bi sačuvali i svoju, ali i bezbednost drugih kupača. Nismo baš odgovorni, pogotovo na jezeru. Mi smo tamo istakli table, nije za neplivače, samo za plivače je. Znači, ako ste neplivač, nemojte na jezero. Jezerska voda je mutna, jezersko dno je nepravilnog oblika. Vi nemate vizualni kontakt sa dnom, a takođe ne znate kada možete ostati bez tla pod nogama. Znači, jezero je za dobre plivače. I lekari Zavoda za hitnu medicinsku pomoć apeluju na sugrađane, pre svega one mlađe koji češće odlaze na kupališta, da ne ulaze u vodu naglo, posebno ako su duže vreme boravili na suncu, da koriste zaštitne kreme i kape, kao i da unose dovoljne količine tečnosti najbolje vode. Kao i svaka druga aktivnost, i to nosi određeni rizik, nagla promjena temperature tela, s obzirom da je vazduh pregrejan, voda je nešto hladnija, treba će sigurno nekoliko dana da se zagreje, ne bi trebalo naglo ulaziti i skakati. Svako skakanje u bazen sa sobom nosi posljedice od mogućih trauma, znači od povreda, i zato treba biti obazriv. Prema najavama meteorologa, narednih dana nas očekuje pretežno sunčano vreme sa maksimalnim dnevnim temperaturama do 32 stepena, što svakako ide na ruku ljubiteljima vodenih sportova, pa se i u upravi sportskog centra park nadaju da će na kragujevačkim kupalištima biti više posetilaca.